Dosta. Koliko je ljudi samo poginulo, jer sam te ja štedeo. Nikad nisam brojao. Ja jesam. A znam. Zbog toga te i volim. Konačno je stigao, zar ne? Trenutak koji smo obojice sanjali. Nećeš valjda da zaspiš prije nego što završimo? Umatorilo se, jeli? Nemoj da se sekiraš. Ovo će više voliti tebe nego mene. Vidi ko popušta sa živcima. Ajde. Opet kaži da ti se ovo nikada ranije nije dogodilo i onda... Umukni. Natjeraj me. Ajde bre, završi sa mnom. Nije ni bitno. Pobedio sam. Isterao sam te iz takta. I oni će te ubiti zbog toga. Vidimo se u paklu.